tebi se i radi. Op, pazi. Pokažem, posle onog... Dobro večer. One situacije sa Darijanom šokirao si mnoge, jer tebe niko živ nije mogo da isprovocira ovde. I kakve si imao svađe i sukobe i sa carem i sa Zolom, što je sve izrečeno. Da ti tako na... Ukažem, bez... Ali... Neopravdano je ono bilo. Ajde da je nešto bilo što nikad nisi doživeo. Možda. Svakako je neopravdano. Ali šokirao si ljude da si uradio ono što si uradio. Pa generalno mene to stvarno ne zanima. Ja sam to rekao i danas i rekao sam, ja mislim da juče kad je bilo to. Rekao sam zašto sam to uradio, tako da mene to generalno ne uradio. Ja sam to u odabranim za malo uradio. Gde je Terza? Terza je bio to kad je bilo oko varjače. Je li tako bilo? Da. Tako da, generalno, ovo nema veze. I uraditi je drugo. Pa da Terza nije bio tu, verovatno bi to bilo i odabran. Tako da, to nikakve veze nema. Ti si izgubio kontrolu prvi put u tom smislu. I to baš prema Darijanu, s kojim si imao najmanje konflikta ovdje. Pa može se reći da da, zato što to traje dugo. Dve nedelje se to vuče non stop dobacivanja, dok ja njih ne spominjem, niti ih primećujem. Tako da, dobacivali su, provocirali su ovdje Teodoru. Smo bili, bio sam i ja tamo. Je bilo drvo, Darijan i pričao Miljani, da mu se sviđa, a pre toga pričao Vračari koja je prorekla Miljani sudbinu. Sećaš se? Pa ne sećam se toga, ali nema to veze s drvetom, nema to veze nikakve. Nema veze s Miljanom uopšte. Svi misle da ima veze s njim. Ma to može da misli kogod hoće, mene to stvarno ne zanima. Ja sam to rekao i danas, apsolutno me ne interesuje. Miljana me ne interesuje u 24 života. A ne sad, tako da to mene zanima, te njene priče, da ja mogu da budem s njom, da ne. Ja da sam hteo da budem s Miljanom, mene niko ne bi sprečio ovo da budem s Miljanom. To je svima jasno, tako da ja i kad su svi bili protiv toga, ja sam bio s njom. Tako da to apsolutno niko nije mogao da me spreči. To tvrdi da može kad hoće, a neće. Ko, Miljana? Jurila bi ovdje da budem. Bila bi sigurno, ona je ovdje vrištala, pa nije, pa evo, bila je Milica, jesi bila tu? Jesi sedela pored nas, šta je bila priča ovdje? Tako da, ona je čula cijelu njenu priču. I ona za njim i ona za njim. Ajde, nemojmo Nenada! Ne za njom, Mićo, to možeš nekom drugom. Ja ti kažem zašto. E vidite, ona plaše za njim, on za prošlost. Nemojte se zabavati ljudi ovdje. Generalno, to mene ne dotiče, možda priča... Ja nikada, Mićo, nisam plakala za njim, ja sam plakala dok nisam shvatila zbog toga što mi je na najgnusniji, najmorbidniji način vređao porodicu, dete i zbog toga što sam bila u šoku, na što je sve bio spreman da bi ušao. Ajde, odmah da čujemo Miljanu. Miljana, rekla si da njega boli tvoja sreća, da ne može da izdrži, da te gleda srećnu. Dobroveče, Ivana, dobroveče, poštovane gledacima. Da, to je istina. Da, to je istina, to je moje mišljenje. Ničim izazvano ovde, sedali smo za stolom, nagovara ljude, Micu, četvoricu, tricu, nagovara da me provocira, to je i Darijan čuo, i mnogi drugi pričaju kako je top da me psuje dete i ostalo. One večeri kada je eskaliralo konflikt između Tarzana, Mice, četvorici i mene, smatram da je to njegovo maslo, da je on nagovarao svoju drugaricu, Micu, četvoricu, da me na najgnusniji, najmorbidniji način vređa, pa posle toga da me čupaju, tuku, videli ste šta je bilo. A konkretno da se vratim... Ja nisam krenula da vređam, nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš. A konkretno da se vratim na situaciju sa Darijanom, ničim izazvano, sedimo za stolom, počeo je papirićima da ga gađa. Ničim izazvano, počeo je papirićima da ga gađa. Darijan je samo uzvratio, znači bio je mali papirić. Šta lažem, bre? Što me gađaš ovako? Pa Darijan je miroljubiv. Bukvalno je, bukvalno je, ja mogu ja da završim, bukvalno je tako bilo. Ničim izazvan, on ustaje Darijanu, jednu šamarčinu, drugu, treću, četvrtu. Darijan, ruke za sto, pored sebe. Što? Zato što ja ne verujem da on mene voli. On mene ne voli. On mene mrzi. Mrzi zato što sam srećna, mrzi zato što sam najbolja verzija sebe, mrzi zato što je mislio da nikada neću preboleti diskvalifikovanog narkomana. On, kako kaže, mene najbolje poznaje, to su njegove reči. Sa njim sam živala godinu i 9 meseci, nažalost. I on vidi da sam se ja zaljubila, da sam presrećna i ničim izazvano... Ničim izazvano, kao poparen je skočio, prvo je Darijanu opalio 4 šamarčine, a onda je uzao staklenu teglu i gađao ga, sva sreća, pogodio ga je ovde. Mogao je facu da mu masakrira. Darijan nije imao povratnu reakciju, naravno u tom momentu sam ja... Za to mu svaka čast, inače za to kako postupaš u vezi. A rano, mora mislim na nju. Da, to znam. Da se i ona ne upali, jer kad me neko dira, ona baš... Da, da, ti imamo kontrolu. Naravno, ja srećano reagujem, jer on nije ovde vreća, nismo u ringu,
nije apsolutno vreća, pogotovo skraćenog, da ga ovde maltetira fizički. Nije mu uzvratio, nije uzvratio nasilje nasiljem. Ostao je gospodin i dostojanstven sebi. A s obzirom da... šta sam htjela da kažem ovo na klipu što sam rekla? Da, ajde malo u klipu i pozadina svega toga. Pozadina svega toga je moja sreća od Elitovizije. Ja od ovih ljudi, od 85% kuće mira nemam. Vređaju mi dete, vređaju mi porodicu, najgnusnije uvrede što sam ikada čula u realitiju izgovaraju, idu za nama, tuku nas, vuku nas, najviše mrzim sindrom žrtve, to je istina Ivana. Tuku nas, vuku nas, šutiraju, evo ja imam prelom prsta, imam iščašen, ima produkcija sve. To uopšte nije bitno, pričamo o pozadini svega. Čupaju, znači iščupali su ne samo nadogradnju, nego kosu iz korena, pozadina je moja sreća. Pozadina je zato što vide da sam se iskreno zaljubila, ja se veoma brzo zaljubljam i vezam za osobe što je greška. Ja kažem, Jove je bio u početku idealan, možda je Darijanova, ja ne želim da mislim o tome, možda je Darijanova samo gluma ovo na početku. Na početku su svi muškarci idealni, dok je sa ženom ne stupio nešto ozbiljnije. Vidjet ćemo kakav će Darijan kasnije biti i o svim onim planovima što pričamo. A ovaj skraćeni mongoloid, tako ga nazivam iz razloga što mi najgnusnije vređa porodicu, ne skraćeni da ponižava male ljude, nego mali čovjek u svakom smislu. Ovo što je rekao, izmišlja dve nedelje, kaže idem za njim. Ja ga ne vidim u realitiju. Ja sam sa Darijanom u odabranima. Ako nisam u odabranima sa Darijanom, u večeraju smo sami, sa Kačavendom, sa Đedovićem, sa Žanom, sa Vanjom. Znači, ne primećujem čoveka. Vidim da ga ne vidim. Čujem da ga ne čujem. Iako dobacuje sve vreme, ide za mnom. Ova Takijeva mala, isto takođe, dobacuje i moja faca iz masakrirana od nje. I moja faca iz masakrirana od strane nje. Davio me, tako je. Tako je, kao i ti. Tako je, ja sam jutro zbila u sud, podnela krivične prijave protiv četvorke organizovanog kriminala i moja faca je sva iz masakrirana i moja kosa sva iščuvana. I od tolike zlobe, on umjesto da je štitio svoju devojku, on je mene ovako odbavio. Ja do vazduha, 5 sekundi je falilo da se ja ugušim, da mu Darijan je sklonio ruke. Kad mu je Darijan sklonio ruke, krenuo je za facu onako besomučno, onako da me stiska iz sve snage. Zašto tolika mržnja prema meni? Jel misliš da te mrzim? Zato što ga je moja porodica prihvatila kao svog sina. Zato što mu je mesto prebivališta bio Niš. Zato što je bežao iz realitija i plakao mom ocu na ramenu. Zato što je imao poštovanje prema moj majci. Zato što je moja majka nalazila izgovore za sve njegove laži da želi da mi se dodvori. Da bi ušao u realiti. Najstrašnije i najgnusnije izvređao moju porodicu. I dan danas izmišlja patološke laži, izmišljotine zašto će odgovarati na sudu. Kažem, ni on, ni Era, ni mala iz Meljaka, mi nisu interesna sfera, ne vidim ih dok ne krenu prvi da me provociraju. Okej, Darijane? Hoću, ja ću se fokusirati na... A on bi opet, izvini Darijane, voleo, on bi voleo da idem dve nedelje za njima. Ja se nadam da gledalci gledaju stream i live, da li ja ovo dvoje ljudi primećujem. Čekaj. Od kako sam se vratila. Šta je čista mira? Šta je čista mira, uletela u sobu i počeo pratiti od ovoga. Nije ona čista mira. Evo, dozvoli. Ja te samo puštam da laprdaš gluposti. Na debati si mi pretio da me čekaš iza hotela gdje se kamera loša okreće. Tamo ću da ti jebe mamu kad sam mi da rešio. A da li si ti uzela flašu i rekla si kad sam ja njemu rekao da loše bije? Uopšte, znači, smešanje. A možete oboje da mi popušite kurac? Da li si uzela, samo govori, jesi uzela flašu i rekla si da ti piješ samo predmetima? Ne možeš ti taj dan da pretiš ovim bokalom da ćeš mi razbiti glavu, a da onda za sve vreme ona krenula iz čista mira. Ništa nije iz čista mira. Mi mahala ovdje bez razloga meni da ćeš razbiti glavu. Ako on može da dali za tebe, ako on dali za tebe, ne. Daj, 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 ništa. Pretio mi je na debati. Da ću krenuti kameru da ga izmasakrije za hotela. Ja ih iskuliram, a ona kaže ja ne bijem loše kao on, ja samo predmetima u glavu. To je isti dan kada je ona tebi priša tamo. To što u tom trenutku izgledalo nekome da je bez razloga, nije ništa bez razloga, ali ja bi se fokusirao na videoklip da mi ne pričamo jednu istu priču svaki dan. Tako je, Darijane, ajde mi prokomentariš klip. Ja sam sada pogledao ovaj videoklip i možda vidim... Ovdje na mafija i posto, izvini Darijane što te prekida. Ne, nećemo da skrećemo sam. Prekimo da ću krenuti kameru i da će kismati... Pa i da se okrenete sve kamere koje vidite, vi
niste snimljeni, to su budalaštine, pa nije babica Neđa. Ja jesam njemu odgovorio da loše udara i onda ova mala... Sačekuš u realiti u kojoj uloženi milioni. Da, realno nije se ništa desilo baš tako bez razloga, to ćemo rešiti na sudu, jaka stvar, idemo dalje. Koja je pozadina ovog konflikta uopće? Pogledao sam taj videoklip i mislim da je onako kruna našeg razgovora. Njegova mržnja, nije to ni mržnja, ljubomora na njen osmeh, na sreću, da uopšte ne može to da podnese. Onda je on ustao i komentarisao i rekao je to isto drugim rečima. Da je on, da nije on nasrnuo, da on nije nasrnuo tek tako odjednom, nego on izjavio ovdje da dve nedelje on trpi neko maltretiranje. Tako. Kad je bila sezona ovdje, kako nije to? Izvini. Zapravo ona mu se vraćala od Zole, to je bilo. Sad ove sezone. Ove sezone nikada. Plakala sam isključivo što mi se najgnusnije vređa dete i porodica. I da jeste sva emocije za ljude, mi imamo i svoje ljubav za Zole. Ja vas nisam prekidao kad ste pričali, slušao sam vas pažljivo, mogli bi vi mene slušati pažljivo, a ne da vas kanalim gdje god stigne. Ustao je čovjek i rekao isto kao sa klipa da on trpi nešto dve nedelje neke provokacije, dok to nije sad bilo, on je odjednom eksplodirao, nego trpi nešto dve nedelje. A realno ako pričamo o činjenicama i argumentima, dve nedelje smo mi u odabranima i uopšte ne učestvujemo u kući. Dve nedelje mi u pušioni ne pušimo cigare, nego idemo u vešera i posvetili smo vrijeme jedno drugom, imamo svoje momente gdje se uklapamo kao partneri. Pre te dve nedelje, 3, 4, 5, su njihovi sukobi bili u stvari pravi i imali su dobacivanje, imali su sve. Ove dve nedelje ladno se vidi da ona njega ne provocira, ali iz njegove glave su mu ovo dve najgore nedelje. Na to treba obratiti pažnju. I zašto? Jer on kaže ove dve nedelje najgore, nije to odjednom bilo. Provocira ga kad se ljubi sa mnom, a ignoriše ga. Zato što se vratila bolesnica, treba da mu udari na spavanju šoljom u glavu. I ja treba da budem normalan, je li tako? I kada se smije... Ti si Nenade bio sa njom u vezi kad je ona imala situacije sa Zolom koje su eksplicite. Nije sporno, a je li mene udarala u glavu tad? To je tvoja bivša devojka. A šta je tu sporno, druži? Samo sam šolju stavila između njih. Ali vi ste sada ovdje. Ovo su dubi argumenti, dvostruki standardi, navodi priču. Baš ga je sramota svoje emocije, brani se, neće da kaže, a realno... Ma mene niko ne bi sprečio da budem s ovom. Njemu neka šolja promašena ovdje, sada traži neko pravo. Pa ja sad da hoću, svima mogu da odem da razgovaram i može se promeni sve za pola sata. Ovo je problem. On je bio ubeđen. Zola! Ubeđen. Da nikog neće naći. Dobro, jeste Zola to pričao. Može kad doće da ga molila i sad odjednom se to promijenilo. Evo opet dokazuje moju tvrdnju. Pa pušten taj klip bio ovdje. Tako je. Je li bio pušten taj klip? Opet dokazuje moju tvrdnju. Šta kaže? Mogu se on kad god hoću, molila me, ja neću, ali mogu. Znači ono svoje glavi ima... To su sve Zoline seljačke fore, mogu da te vratim ovako, ti voliš samo mene. Nije bitno što veruje. I onda kad vidi da možda ne može sada, njemu je krivlje nego ikada. O tome se radi. Dok je neko ubeđen mogu da je vratim kad god hoću, to kad god hoću bude nikad. A kad se učini u jednom trenutku da ipak možda ne može, popizdi. Tako da ga boli Mirjana sreća, boli što ga Mirjana ne napada, boli ga što je u odabranima, što ne ulazi u kuću, što nema je komplik. Njemu je ovo našo. Marko, šta pričate? Ajde da čujemo svi. Ne, Milica i Bebica, srcu kao oni gledali klip, oni znaju, pa je Miljana na tom klipu. Svi smo znali šta radi u tim trenucima. Da Zolu time provocira, da je svakog petka znala i očekivala Zolin ulazak koji se pomerao iz znanih njima tamo razloga. Znači svakog petka je Miljana očekivala Zolu, stalno je to radila, uvek je radila da isprovocira Zolu. Otišla je, izašla je i tada je se diskvalifikovala, setimo se. Tako je. I došla posle toga ovde, kad se sa mnom svađala onog utorka, tad i sljedeći petak je Zola ušao, pre toga se to dešavalo, a ona je znala da će Zola ući, znala da se Zola dogovori, posle toga je ušao, ali je znala samim ulaskom u reality, je znala da će Zola ući, samo nije znala koji petak, rekla je u oktobru, te ovaj, te onaj, to se pomeralo, bilo klizno, bilo 14. oktobar i ostalo, ja pamtim, mislim ne pamtim, sve znam. Znači, to su stvari koje je Miljana radila njemu namjerno nabila, pa je onda pričala ovdje da će ako uđe Zola,
možda biti drugari, možda neće, pa ja znam sve. Pa kad je, pa je onda, ovde su bili novinari, pa je Zola ušao, a pre toga se ovo dešavalo i svi znamo zašto. I meni u pušioni pričala milion puta šta radi, kako radi i ostale stvari. I kad je Zola došao, ona i dalje to radila sa bebicom. Ona i dalje pričala da želi da se pomiri sa bebicom, da bi Zoli nabila kompleks, ne bi li Zola njoj prišao. To nije Miljana Kulić od ove sezone, to je Miljana Kulić od Zadruge 3. Tako reaguje. Znači, to svi znamo, a sad se kao pravimo ludi, pa nam odgovara. A onda, samo da ti samo saslušaj šta se sve ne uklapa. A onda, kad nam, to nam, kad nam odgovara, nema veze, pravit ćemo se ludi, to nije zbog Zole. Tad smo komentarisali da je zbog Zole. Sad nije zbog Zole i bebica sad kao, nije to zbog Zole, Milica ga podržava kao, da, da, nije to zbog Zole. A tad smo komentarit, bio je klip, nego je bio klip. Nego smo sedjeli tu. Mene boli kurac da li je zbog Zole ili nije. Pa ti, si, ti sad njega ubeđuješ ovde. Ja sam rekao ovde, šta je ona pričala. Je, tela je da, da se pomiri s tobom. Da, jeste pričala, ali nisam rekao zbog koga. Kada? Ali meni dobacuš reči ovdje. Pričali tu na garnituri. To je bilo prošle godine u Ona se s tobom mirila i pre i pričala ti da te voli, ne bi li Zoli nabila kompleks da bude s njom. To samo ti nisi želao da vidiš što smo svi. Ali to je bilo pre pola godine. Ali to nije ništa novo. Ali sam ja jednog trenutka hteo da razgovaram s Miljanom. Ja te pitam, kao sam ja jedan protiv Miljana. Ja ne uzimam argument. Što se zakon onim nominacijama? Isto je to poteglo mnoga pitanja. Evo, Ivana, evo, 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 neki je i tako. Ali ako je Miljana to radila onda tako, onda i bebica sad udario njenog dečka iz Ljubomore. Mislim, ako ćemo da koristimo takvu vrstu argumenta u opravdavanje nekih postupaka. Ako ćemo da verujemo u to što onda ne verujemo, u stvari da je bebica iz Ljubomore. Ja razumem da on neće da bude, da je 100 puta rekao da neće da bude s Miljanom. I njemu glava možda to govori. Ali možda mu srce kaže nešto drugo. A zašto je na nominacijama zaplakao? Možda ga prevlada srce pa mu opizne šama. Ali jesi dao objašnjenje, bebice, ali ti znaš koliko je to čudno ljudima. Da ti zaplačeš na nominacijama i sad ovo sa Darijanom. Kako da ti kažem, nijedno logično objašnjenje. Ajde, daj mi problem. A ti što me žali, plaću na nominacijama svaki dan. Nemam problem uopće. Neće porodice u tom kad se s tobom rušira, a zna da imam bolest u venu. Ja da mi dalje vuče nešto. Ja da je volim, ja bi bio s njom. Ma kakav razum, pa ja šta sam radio prošle godine, to nikakve logike pa nema ovo što pričate sad. Pa nije intenzitet isti možda, bebice. Možda ti je sujeta, možda je malo ovo, možda malo ko, drugo, možda se nešto uveš. Ja nikad ne bi ušao u vezu sa Teodorom da bilo što osjećam prema Miljani. Ne bi ušao ovde da sam bilo što osjećao. A nije toliko bio ni sve, dok nije bila sa Zolom. Dok je bila sa Zolom. Gde ti je i tu logika? Pa nema logike. Nema logike. Nema, tad sam je voleo, tad sam praštao sve. Tad sam je voleo, tad mi je stalo do nje, tad sam se bojao. Ali ona je tad bila, bila je i lošije izgledala, sad izgleda nikad bolje. Bila je i eksplicitnija, mnogo sada je mnogo normalnija nego tada, tamo je imala, bila je i razuzdano mnogo. Bila si nestabilnija tada bolje, za bebe. Sad je ti odgora. Si sa njom bio, kad je ona bila terapija. Najgora, ajde da kažem najgora u smislu, u svakom segmentu je bila gora nego sada, a sada je toliko loša. Ne, nego to nije kao htela je da se pomiri sa mnom, to nije argument, svi znamo što je šta radi. Da li si ti bebicu ušao ovde s namjerom da ju uništiš? Ne. Ja, Marko, vrlo dobro zna zašto sam ju ušao ovde. I Matora se poziva na Marka, bebica na Marka. Marko, zna, pričajte vi! Sve što sam pričao, to je to. Pa on konstanto, izvini mi, će priča da će da me uništi, priča još 2 nedelje da će da me diskvalifikuje, da će da mi se nakači, evo sad priča jaka terapija, kad kažeš da sam nikad stabilnija, on je psihijatra, on inače zna šta ja pijem, pa priča jaka terapija, samo da bolje. Istina je da ne može da gleda sreću. Činjenica da su bili u najjačoj vezi bebica i Miljana. Miljana tada Zoli izgleda najjačoj ljubavi. Bila je i karala sa Zolom. Mićo, ona bude spava sa Zolom, ona dođe u Miljana. Ona bila najjačoj bebicom, imala odnose sve sve sa Zolom. Tačko, tako. Više puta. Ne razumiješ šta bebica priča. Ne, bebica je tad bio miserija Balkana. I bebica je trpio sve. I bebica je trpio sve. A sad je na glupu uredio nam. Bebici je Zola bio lakši za podneti jer je znao da po izlasku, šta radi Zola s Miljanom? Znao je da po izlasku neće Zola i Miljana biti zajedno, nego će oni biti zajedno. A za Darija nije baš. A imao je podršku Kulića tada. Za Darija misli da će biti zajedno. Tada bebica. Možda je tu imao podršku. Od Marije svako ima podršku, ali nije Zola. To je druga stvar. Kad hoću i sada čak i svašta. Ja ne znam šta nije jasno kad ja kažem da mene to ne zanima uopšte. Pa bebice nisu onda jasne reakcije.
Zašto udara, zašto je dečka udara Šamaru? A šta bi bilo da tebi neko zvoca dve nedelje i sedneš ovako i on ti... Ko zvoca? Pa je na svijetu dve nedelje! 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 A sad u njegove glavi on jeste provociran. To što nas ne vidi. Marko! I ti njih prolazi glavu. Jer on njega ne uzim. Zašto Freti, izvini Ivana, daj mi Marko ovo logično objašnjenje. Zašto Freti Darijanu da će ga čekati kod rol vrata, da će okrenuti kamere, da će da ga izmasakrije? Šta je Darijan uradio? Zašto? To je, baby ti odnos prema Darijanu. On je te kako nevin.